da ja volim da dijelim. Ona meni govori, a što ti kao, misliš da si ti, da sam ja tebe uzela Filipa? I ja, ja rekao, nije stvarno nisam mislila na Lunu. Ja ponovno se vratim, nije kažem, stvarno nisam mislila to. Ako ne možeš, ovaj, rekao, tebe da krivi tu nešto ne, ne možeš, ne, rekao sam, ako ne možeš ti, ja uzem od tebe njega, nego... Možeš ti da izraš njega ponovo od mene. Ne, rekao sam, rekao... Jesam, brate, ali da viš Jacksona, Jackson samo što nije umro smijeha. Ja sam se bojala da mu jezik ne uleti. Ne možeš ti od mene, ali rekao, mogu ja Filipa od tebe. I hrano pa ne, znači, pa nemoj da mi prilazi s tim glupim forama, imam ja kako da govorim. Jedan video kaže, brate, kao, šta, kako, s kojim pravom, kao se ti ljutiš, a kažem te, bra, ja se ne ljutim na tebe, nego jednostavno, ne ljutim se ja ni na njimu, da se ljutim, nego jednostavno, brate, ne želim da imam nikakav kontakt sa ribom koja mi kaže, treba mi dan, dva da razmislim posle sat vremena Blake kod tebe u kraju, koji ja, kurac ima da pričam s tobom. On je došao tamo i rekao, mi smo se sinoć pomjerili, onda posle kad se svađali, ona kaže, mi smo nismo tako pomjerili u kojoj drugoj, i ja pitam Filipa, ja pitam Filipa, ti nju voliš, on kaže, još ništa neka malo Filipa i nemoj gomno da jedeš rec, ona nju kaže, čovjek, on ništa ne osjeća prema njom, ja.